Od početka masovne imunizacije od koronavirusa zaključno sa 12. septembrom sa dve doze u Pirotskom okrugu vakcinisana su 34.192 lica ili 47,9% građana. Najveći procenat vakcinisanih je u Pirotu, a najmanji u Babušnici. Vakcinacija je, kažu lekari, jedini način da se epidemija zaustavi. Na vakcinalnom punktu u Pirotu tokom našeg boravka nije bilo gužve. Većina prisutnih došla je da primi treću dozu. Pretpostavljam da nije bilo dileme da se primi treća doza. Ne. Ja se čudim sada i lekarima koji ne primaju vakcinu. Oni bi trebalo zbog primjera da nam pokažu kako to treba da izgleda. A ja se ne kolebam uopšte. Kad su rekli vakcina, vakcina. Oni verovatno znaju više nego što mi amateri znamo. Ja poštujem to. Dobar dan. Jel ste došli za prvu ili treću dozu? Treću dozu. Jel bilo dileme? Dobili ste poruku? Da, dobila sam poruku. Je li bilo dileme da se dođe za treću dozu ili ne? Ne. Bez razmišljanja sam došla. Lekari kažu da je vakcinacija najbolji način da se zaštitimo od COVID-a. Šta vi mislite? Pa i ja to mislim isto. Doktor Kamanić ističe da sporo ide vakcinacija prvom dozom. Dnevno se vakciniše oko 20 osoba, dok je procenat vakcinisanih trećom dozom visok. Epidemiološka situacija je sve nepovoljnija i to je ono što brine, kaže doktor Kamanić. Apel svim našim sugrađanima koji se nisu vakcinisali da dođu, da krenu sa vakcinacijom. Mi imamo 20 prvih doza dnevno, nedovoljno je. Vidite i sami da je porast broja obolelih i porast broja pacijenata koje prođe kroz COVID ambulantu. Znači, mi od prošlog ponedeljka i od jučerašnjeg imali smo 80 pacijenata, više to je veliki broj. Medicinske ekipe Doma zdravlja smenjuju se na vakcinalnom punktu i u COVID ambulanti. Mi imamo lekara koliko imamo, znači apel je svim našim sugrađanima da budu strpljivi ispred COVID ambulante. COVID ambulanta prima pacijente od 7 do 22 časa. Mi imamo trenutno 5 lekara koji rade u COVID ambulante, od četvrtka imamo i 6. Prostoji procedura, naše ekipe se i preklapaju, znači mi retko imamo samo jednog lekara, obično u onim naletima su 2 do 3 lekara, tako da mora da se drži distanca, mora da se poštuju oni koji dođu u COVID ambulantu. Nisu svi COVID pozitivni, mi insistiramo da svako nosi masku, znači da svako drži rastojanje i na vakcinalnom punktu, znači isto ko dolazi mora da nosi masku, mora da drži to rastojanje, mere zaštite mora da postoje bez obzira da li ste vakcinisani ili niste. Da je sve veći pritisak na COVID sistem i sve više novoobolelih od koronavirusa potvrđuje podatak da je samo 13. septembra od 90 testiranih u COVID ambulanti polovina pozitivna na COVID-19, ističe dr. Kamanić. Zavod za javno zdravlje na osnovu epidemioloških indikatora podelio je Pirotski okrug na zone. Na osnovu broja stanovnika i broja novopotvrđenih slučajeva na koronavirus, Pirot i Dimitrovgrad nalaze se u žutoj, a Bela Palanka i Babušnica u crvenoj zoni.